Kad si posljednji put zvukao? Kad se vozi. Kad si posljednji put zvukao? Kad se vozi, čujete što vam kažem, sad sam ušla u prelaz. 14. januara si zvukao posljednji put. Zato što se nisam vozila GSB levo, molila sam, hoćete da vas vičem na mene. Ja neću da vičem na vas. Ne možeš biti to novno. Godine, ja idem na posao. Jasno I, posao. Stevanović, kako se zove? Neću da spremim dokument, dajte mi sada. Javite se, evo, mesečno, za ovu kartu se javite. Ne, dajte mi jednu i drugu kartu. Nemate pravo, zvaću policiju ja. Zovite stvari. Zovite policiju. Ajde, zovite policiju. Samo gledam da mogu. Zovite policiju, molim se. Znači, vi ste toliko stvarno jedan dečko koji je uporan, mene ste našli pored svih koji se švercuju, koji nemaju ni jednu kartu. Znači, imam uplaćeno ovo sve, samo nema februar. Jel ovde postoji nije poštećena, gledajte. Samo da vas pitam. Nije validirana, gledajte sad ovo. Hoćete da mi kažete da nema, hoćete da mi kažete da li imaju 3 karte na toj karti? Ovdje se nešto da pogledaj što piše. Neperšena kartica, nije validirana kartica, se ne vraća, a koristi po svom trošku. Vi ste ušli u autobus. Ja sam ušla u autobus. Dajte mi karticu. Gospođo, kartica, Dajte mi karticu, molim. Kartica mi je oduzeta. Gospodine, niste u 7 redu. dana bio, evo gledam, pa počitam. Dajte mi karticu. Nepersonalizovana kartica, nije validirana, kartica se ne vraća, a korisnik po svom trošku kupuje novu Dajte mi karticu. karticu. Evo građan, kapitizam je u roku od 7 dana. Zovite ponovno. Evo građan u roku od